Dobro jutro. Ovoga pre podneva pričamo o lečenju biljem. Eto, tako ću reći, to je jedna uopštena tema, vrlo popularna sada. Nekako smo iscrpeli valjda ili smo se zasitili ili shvatili da kroz medikamentozne terapije različite ponekad više štete imamo nego koristi. Pa evo, inače nekako trend u svetu, to vraćanje korenima i rešili smo da shvatimo zašto nam je, što bi se tako rekli, iz Božje bašte sve dostupno, a Snežana, vi ste to mnogo pre nas shvatili, je li tako? Jeste, znate kako i ja i koleginica Natalija Nedeljković smo biolozi i nekako samo to usmerenje ka prirodnom nas je i navelo i naravno pre svega ljubav prema lekovitom bilju i ta interesovanja su nas naveli na ideju, znači, da se osnuje firma koja će se baviti proizvodnjom fitopreparata, što nije bilo naravno ni malo jednostavno, da pokrenete program potpuno novih biljnih preparata, da ih plasirate i naravno da oni daju zadovoljavajuće rezultate. Znači, bez obzira što mi znamo kako pojedinačno svaka biljka deluje, nije nam bilo sve jedno kad smo izbacili pre svega naš Femisana najpre na tržište i čekali povratne informacije. Hvala Bogu, povratne informacije od prvog momenta su bile zaista sjajne i fantastične. Znači, pored Femisana imamo malo širi program, naravno biljnih kapi. I to je ono što nas je navelo da istrajamo u ovom poslu, da se usavršavamo i profesionalno i da našu proizvodnju naravno usklađujemo sa svetskim trendovima. Tako da je nastala jedna lepeza biljnih proizvoda, uključujući i biljnu kozmetiku, bez ikakve hemije, a zaista daje fantastične rezultate. Ja se sada vraćam u glavi na to vreme kada ste vi zapravo počeli da radite. Koliko to tada nije bilo teško? A sada ste, recimo, u ovim tokovima kada želimo da se pridružimo Evropskoj uniji, verovatno biste bili jedan od prvih kao, evo vidite, mi imamo ovo već toliko godina, mi smo osvešćeni. Je li tako? Sad shvatate koliko ste... Apsolutno. Znači, onog momenta kad smo mi kretali, još uvek sad s jedne strane nam je lakše, jer postoji trend da se ljudi sve više osjećaju, odnosno da sve više se okreću ka prirodnom. Međutim, sa druge strane, različite zakonske regulative nas naravno dodatno opterećuju, ali na neki način, znači, doprinose i da ovi proizvodi budu naravno što kvalitetniji. Znači, mi smo se uskladili potpunosti sa evropskim standardima što se tiče naše proizvodnje. Imamo HACCP i ISO standarde. Naravno, naš tim stručnjaka, uključujući nas dve koje smo biolozi, pored toga tehnologe i farmaceute imamo u firmi. Znači, sve je visoko, da kažemo, obrazovani kadar. Zaista se trudimo da maksimalno ispratimo sve svetske trendove i naravno da se radi u strogo kontrolisanim uslovima gde se svaka faza kontroliše po na osob od samog ulaza sirovina preko međuproizvoda, krajnjeg proizvoda, testiranja naravno i trajnosti samih proizvoda. Znači, zaista se vodi računa da ono što dođe u apoteke, što dođe do krajnjih potrošača, bude vrhunskog kvaliteta i što je najbitnije da daje rezultate. Ono što, kako sam ja u stvari i čula za Femisana pre 10 godine, što je suprug prijateljice rekao, otišao je i kupio jer je čuo da smanjuje tegobe u PMS-u, što je jako važno. Te tegobe nisu samo fizičke, već prevashodno mentalne. Prvo ti se on osjećao malo i ugroženijim, je li tako? Apsolutno, kad su u pitanju ti periodi pred ciklus, mi žene znamo, moram da priznam da budemo zaista grozne, da budemo možda pomalo i agresivne. Apsolutno, da. Ali vrlo teško to pripisujemo PMS-u. Međutim, već kada se osvestimo, shvatimo da je to... Samo da vam kažem, moje dete ima 10 godina i svakako ne zna šta je PMS još uvek, ali je čuo negde, tako naslutio, onda kaže, mama je u PMS-u. Međutim, PMS opet nije normalno stanje kod žene. Znači, mi kad smo tako razdražljive, kad smo nervozne, kad imamo bolje provadanje u grudima, svadljive, kad nam prosto je potreban partner za svađu, znači, to ipak znači, bez obzira ako ciklusi su redovni i ako je sve na izgled u redu, da ipak postoji neki blaži hormonski disbalans, da nam hormoni malo osciliraju. Upravo tu Femisana uspostavlja taj hormonalni balans i eliminiše, znači, postepeno, naravno, pre svega taj predmenstrualni sindrom, ali isto tako tamo gde postoje ozbiljni problemi, znači gde postoje ciste, gde postoje neredovni ciklusi, policistični jajnici, savršeno balansira i reguliše i ovulaciju i hormonalnu težu. I bolne cikluse, to isto nije zanemarljivo. Tu imamo vira, hajdučka, trava, znači sve su to biljke koje ublažavaju taj grč materice i zaista doprinose da se žene osjećaju bolje, da što bolje i lakše prolaze kroz sve te faze koje imamo od
prejedanja. Od puberteta pa nadalje. Da, i to, ali u tim fazama, dakle, zaista smo vrlo specifične, a opet sve negde na vrlo slične. Ono što mi očekujemo najčešće od hemijskih proizvoda, to je da deluju u roku od 10 do 15 minuta, ne razmišljajući uopšte o tome koliko štetimo i upravo time pravimo i taj hormonski disbalans. Kod prirodnih proizvoda potrebno je ipak dati vremena prirodi da se usaglasi. Naravno, kad su u pitanju biljke i uopšte prirodni preparati, postoje određene, da kažem, preporuke kako se koriste. Znači, da li je to 40 dana pa nedelju dana pauza, da li je 2 meseca pa 2 nedelje, 3 meseca pa mesec dana pauza. U svakom slučaju, da bi se postigao neki maksimalni efekat, mislim, znamo i žene koje su bilo kad imale neke probleme ginekološke, da se hormoni nikad ne piju ispod 6 meseci, kad je u pitanju čak hemija, pa i duže. Mnoge žene piju godinama zbog policističnih jajnika hormona onog momenta kad prestanu, organizam se vraća na prvobitno stanje. Kad je u pitanju lekovito bilje, znači ti efekti se prosto sublimiraju vremenom i pojačavaju i mnoge žene osete poboljšanje već u toku te prve dvomesečne terapije. Mi savjetujemo za femisana zbog specifičnosti ciklusa da obuhvatimo bar dva menstrualna ciklusa sa terapijom, da se koristi 2 meseca, 2 nedelje, pauza 2 meseca, pa je tako najlakše i zapamtiti. S tim da lečenje, znači efekti se najčešće osete već u toku te prve terapije. Da li je izostao ciklus u dužem periodu pa se dobije nakon par dana ciklus. Da li je u pitanju problem sa sterilitetom, vrlo često, evo sad je baš aktuelan jedan post na našoj stranici gde je žena ostavila da je ostala u drugom stanju relativno brzo, gde imamo niz takvih povratnih informacija od drugih žena. Znači nekad se desi nakon 2, 3 ili 5, 6 bočica da žene već ostanu u drugom stanju, a prethodno su lečene godinama od steriliteta. Ali kažem, kod problema najčešće se koristi od 6 meseci do godinu dana, nekad i duže, kad su u pitanju, kažem, opet problemi koji traju godinama. Prosto ne možemo očekivati čudo da od jedne bočice, što vrlo često nam se žene jave, kaže, popili smo jednu bočicu pa nismo ostali. Ali mislim, ne bi ni trebalo da se dogodi, je li tako? Naravno. Ne bi ni trebalo, treba pustiti prirodu da odradi svoje. Postepeno se tu, znači, pre svega deluje se na mikrocirkulaciju u donjem delu stomaka, što se povoljno odražava između ostalog i na ženski libido. Znači, sama ta hormonalna ravnoteža doprinosi isto zdravlju žene. Sad sam kod ovoga htjela da vas pitam nešto. Dakle, žena ovog 21. veka je žena koja je čak ugrožena i po tom pitanju. Dakle, nezainteresovanosti i to nije možda ni mentalno, ne preopterećena. Sam taj stres i niz aktivnosti u toku dana i to što smo uglavnom jako uspešni i u poslu i što imamo kući i decu i sve ostale obaveze koje nas čekaju i prosto sam tempo života koji se nekako ubrzava, čini mi se ne samo ovako u većim gradovima, već sve više i u manjim, prosto ljudi nekako trepere i titriju i kad imaju neku pauzu i kad se mogu odmoriti, taj stres postaje hroničan i jednostavno organizam se ne može ni u tom periodu i kad odete na more, pa vam treba, prođe vam 10 dana, vi se može 9. i 10. dan počnete opuštati, jeste. To se naravno odražava i na hormonalnu ravnotežu, na raspoloženje, hroničan umor, sve to doprinosi, znači da žene isto tako ne osjećaju, da kažem, želju za seksom, da je smanjen libido, da jednostavno sve nas to nekako ometa u normalnom funkcionalnom stanju. Da li ne priča se mnogo o tome? Prosto, nekako, koliko god grubo zvučalo, žena bi trebalo da je uvek raspoložena. Jeste, to bi bilo normalno i to se podrazumeva, međutim, znači kad uveče se završi radni dan. Taj radni dan predug. Jeste, koji je predug i vrlo često se ide na spavanje, da kažem, i posle ponoći i to, mislim, ne pada vam na pamet ništa drugo osim sna. Tako da, kažem, femisana je u tom smislu, zato što sadrži seme peršuna, odnosno taj apiol koji je osnovni sastojak i lista, najviše ga ima u semenu peršuna, stimuliše mikrocirkulaciju u donjem delu stomaka, to se odražava povoljno na funkcije jajnika, ravnotežu, ali, kažem, prosto se odražava i na jačanje libida kad su u pitanju žene. Dakle, mnogo toga je sadržano u svim tim biljkama koje smo olako shvatali. Zašto ne možemo samo ispijanjem čajeva da postignemo efekat koji dobijamo kroz femisana? Pa femisana, znači, sadrži, to je vodeno-etanolski rastvor lekovitog bilja. Znači, imate 2 komponente, vodu i alkohol, a znamo da se različita jedinjenja različito rastapaju u vodi i u alkoholu. Tako da ovde, kad imate čajnu mešavinu koja se potopi u ključalu vodu, eterično ulje tog momenta ispare, jer je niža tačka isparenja kad se u pitanju je
eterična ulja, a prosto se ne može samo vodom izvući maksimum iz lekovitog bilja. Femicana izlači bukvalno esenciju, odnosno kompletno sve ono što nam je potrebno od tih fitonutrijenata iz lekovitog bilja, a sa druge strane smo opet našli jednu formulu koja je jednostavna za upotrebu. Znači, nema kuvanja, nema ceđenja, prljanja dodatno posuđa i čekanja. Putno pakovanje, vrlo jednostavno. Putno pakovanje uvek se može imati u torbi i zaista niko ne može da kaže da ne može da postigne da koristi femisana. Znači, mi sad možemo sebi da sipamo u vodu po 30 kapi femisana i završili smo sa jednom dozom. Znači, koristi se 3 puta dnevno po 30 kapi. Idealno je da se koristi pre jela jer je bolja resorpcija, ali je uvek bolje i posle jela nego da se preskoči. Dakle, svakako u tom terminu u kojem pijete, nekako da se stekne navika i da se prosto osvesti da li je to pre kafe, prve jutarnje, na poslu pre druge kafe. Znači, prosto da napravimo sebi neki raspored, da se podsjetimo, da ne zaboravimo, jer zaista kad su pitanju hronični problemi, potrebno je da se ispoštuje ta terapijska doza i vremenski da se koristi kao što je propisano. Da se ne subdozirate sa 10 kapi, to je isto važno. Dešavalo se i da žena kaže, pila sam samo ujutru i uveče po 20 ili 30 kapi, pa je osetila rezultate, ali zaista da bismo što pre došli do rezultate, da bi oni bili potpuni, idealno je da se koristi ga upravo kao što je napisano, 3 puta po 30 kapi, 2 meseca, 2 nedelje pauza. Naravno, mi uvek savjetujemo nakon 2 meseca da se uradi, pogotovo ako je prisutna neka cista, miom, znači da se uradi ta prva kontrola da bi se videlo kako organizam reaguje, jer naravno i to je različito. Zavisi, neka žena odreaguje zaista relativno brzo. Kod istog problema, kod neke žene je opet potrebna malo duža upotreba. S obzirom da je taj proizvod onako nešto što je karakteristično i prepoznatljivo za herba svet, pretpostavljam da u jednom trenutku su žene rekli, dobro, sada mi rešavamo naš problem, ali očigledno i muškarci imaju probleme sa kojima ne možemo na lak način da izađemo na kraj. Jeste, s obzirom da je femicana zaista poznat po svojoj efikasnosti kad je u pitanju ženski sterilitet, jer pored toga što on stalno se ponavlja, ali stabilizuje tu hormonalnu ravnotežu, stimuliše na prirodan način ovulaciju i mnoge žene su ostale u drugom stanju zahvaljujući femicanu, a koje su imale problem, ali nažalost sve češće je problem i muškog steriliteta. Nekako muškarci kasnije dolaze na red kad mi sve isprobamo, iskontrolišemo, pa i dalje se ništa ne dešava. Onda se i muškarci nekako odluče na pregled i onda praktično može postojati vrlo mali neki problem kod žene, mali problem kod muškarca. Kad se ta dva mala problema udruže, nastaje veliki problem i nemogućnost začeća. I nekako su nas žene stalno i podsjećale i pitale da li imate nešto za muški sterilitet. I naravno, godinama smo mi razmišljali o tome, ali prosto posao vas nosi na različite strane i na kraju smo presekli i rešili da napravimo alfa aktiv koji neće, pošto je to naravno kao što je kod žena, sama ta hormonalna ravnoteža povezana i sa plodnošću i sa libidom i sa raspoloženjem, identična je situacija i kod muškaraca. Znači, ni oni nisu nešto toliko drugačija bića od nas. Znači, kod njih isto ta hormonalna ravnoteža utiče isto tako i na nedostatak libida, na nedostatak energije. Mislim, budite svesni šta jedemo. Svi, žene i muškarci. Tako da taj hormonski disbalans uopšte nije čudan. Naravno, mislim, pogotovo od malih nogu. Ja kažem, mi smo još nekako i odrastali, možda na nekim i domaćem mesu i bez toliko hormona. Danas deca, nažalost, od najmanjih onih prvog, da kažem, obroka jedu piletinu koja je puna hormona, mesa koja je opet sadrže, znači različite i antibiotike i sve ono što već se koristi u gajanju takvih životinja. Opet nam je ni biljke, ni su ništa boljem stanju, ali prosto nekako se uvek nadamo da će se naš organizam adaptirati na sve to vremenom, da neće ostaviti neke katastrofalne posledice. Međutim, osjeća se pre svega kroz tu hormonalnu neravnotežu i kod muškaraca i kod žena. Mislim, nije normalno ako devojčica dobije prvi menstrualni ciklus i da onda dobije veći tu dijagnozu policističnih jajnika. To je zaista zastrašujuće. Znači, dete koje je tek ušlo u pubertet već ima dijagnozu i sve je više takvih problema. Isto je tako i sa muškarcima. Znači, sve više problema i sa potencijom, sa različitim vrstama erektilne disfunkcije, i oni su pod stresom. Znači, nismo samo mi, da kažem, preopterećeni sada da ne bismo onako zvučale grubo. Taj moment odgajanja dece i to nekako jeste više na ženi, bez obzira što smo mi danas, da kažem, i uključeni naravno i u posao. Opet nekako možda mentalno muškarcima ostalo da su oni ti koji su zaštitnici, od kojih se očekuje da oni stvore to neko materijalno
materijalno blagostanje da nam obezbede i onda ako to se ne uspeva, nažalost kod nas vrlo često i sa tim udruženim snagama se ne uspeva, opet se to odražava naravno i na zdravlje i na sam seksualni život. Alfa aktiv je zaista jedna čarobna, da kažem, formula s obzirom da sadrži meksičku biljku damjanu koju su koristile i drevne Maje upravo u smislu jačanja libida, jačanja potencije. Damjana je fantastična zato što ona stimuliše nervne završetke donjeg dela kičmene moždine, zato što stimuliše opet mikrocirkulaciju. Znači sve se to povoljno odražava i na potenciju kad se radi o preuranjenoj ejakulaciji, isto je tu fantastično. I ona, znači, ne samo što otklanja sve te probleme kad su u pitanju različite vrste erektilne disfunkcije, već ona pre svega podiže nivo energije, jača tu unutrašnju energiju i ne samo kod muškaraca, nju mogu primjenjivati i žene, ali konkretno faktiv je namijenjen za muškarce. I zaista je fantastična jer deluje na jačanje nervnog sistema. To je ono što je potrebno i savremenom muškarcu kao i savremenoj ženi. I čak deluje antidepresivno. Znači, zaista ima višestruka dejstva, a samo to dejstvo damjene koja se isto tako odražava povodom na hormonalnu ravnotežu kod muškaraca, na povećanje plodnosti. Dodali smo L-karnitin i acetil-L-karnitin i jedan i drugi oblik karnitina učestvuju u spermatogenezi, odnosno praktično sastavni su deo spermatozoida. Znači, postiče se spermatogeneza, povećava se broj spermatozoida, povećava se pokretljivost spermatozoida, odnosno kompletno se utiče na plodnost kod muškaraca. Znači, alfa aktiv pod broj. Nekako sada gledam, razmišljam kako ste, vidi se da je žena nekako učestvovala u ovome, jer zapravo niste nekako postidili muškarce da traže ovo u apotekama. Dakle, niste upotrebili tu reč potencija i stavili onako na kutiju. Tako da Alfa Aktiv je zapravo jedan suptilan proizvod, vrlo lako dostupan i neće postideti niko. Mi smo se zaista trudili, jer kažem, to je sastavni deo života, kažem, prosto kao što neko ko ima probleme sa štitnom žlezdom neće imati osjećaj srama ako dođe i traži nešto što je za štitnu žlezdu. Upravo tako. Tako isto ako neko, a sve nam je povezano i ono, mislim, i sve ide bukvalno iz mozga, s obzirom da se, znači, naša hormonalna ravnoteža pred svega kontroliše i hipofizom i hipotalamusom. Znači, sve to što narušava naše zdravlje u smislu stresa, pojačane nervoze, premora, sve se to odražava na funkcionisanje hormona. Sad, zašto bi neko bio postiđen ako ima probleme ili sa prostatom ili sa hormonalnom ravnotežom kad su u pitanju polni hormoni? Ali, kažem, nekako, čak ne samo muškarci, nego i mi žene smo sklone tome da se krije ako postoji problem sa sterilitetom. Da, li je to mentalitet ovog podneblja? Jeste, da se nekako šapuće sa strane, ako vi nemate decu, odmah možda i ne želite, ali prosto nekako kod nas još uvek ta svest možda nije na dovoljno visokom nivou i onda prosto ljudi su sklone oni da nekako te probleme guraju po tepih, pa prođe više godina pre nego što potraže uopšte pomoć kod lekara ili dozvole sebi da uđu u apoteku i da pitaju prosto da li imate nešto što bi moglo da utiče na plodnost, na povećanje broja spermatozoida. Danas zaista postoji dosta preparata i naravno, dosta toga nam pruža bukvalno priroda. Ali ovaj Alfa Aktiv i samim imenom vas, dakle, uđite u apoteku, slobodno tražite, probajte. Način korišćenja, pretpostavljam, također vrlo jednostavan kapsule. Jednostavan, mi smo se potrudili da za muškarci još to nekako pojednostavimo, da ne moraju ni da kaplju. U pitanju su kapsule, znači sam ekstrakt damjane je, u pitanju je suvi ekstrakt, znači nije sprašeno bilje. Sam suvi ekstrakt je 4 puta jači nego kad biste stavili istu količinu sprašenog bilja. Znači, to je nešto gde isto postojala ekstrakcija vodeno-etanolska, znači alkoholna, pa je isparavanjem došlo se do tog suvog ekstrakta. Tako da kapsule su zaista jednostavne za upotrebu. Gledali smo da to i ne bude 3 puta dnevno, nego smo dozirali tako da se koristi ujutru i uveče 2 puta po 2 kapsule. Nisu ni prevelike, nisu neprijatne za gutanje. E sad, zbog same prirode problema i zbog spermatogeneze, savjetuje se da se koristi Alfa Aktiv 3 meseca, da se obavezno onda uradi taj kontrolni pregled, da se vidi prosto kakav je spermogram. Pravi se opet pauza 2-3 nedelje, pa se ponavlja opet 3-mesečna terapija. Idealno je, znači, za sve parove koji planiraju potomstvo, koji možda i nemaju nekih konkretno problema, feminisana i Alfa Aktiv da se koristi
jeste preventivno. Znači, planirate ne znam, nekom periodu bebu i prosto se može pogotovo pripremiti što organizam, kao što se koristi folna kiselina i neki suplementi, vitamini, tako isto femisana koji će doprineti da maltene svaki ciklus bude ovulativan, da se poveća mogućnost začeća, a alfa aktiv, kažem, ono što je bitno kod njega jeste da znatno smanjuje tu psihičku napetost kod muškaraca. Znači, on nije fantastičan jer biljka damjena, znači, upravo se savjetuje kod mlađih muškaraca, a sve više, nažalost, i mladi muškarci imaju problem. Jeste. Jer, kažem, nekako se uvek očekuje od svih danas previše. Potpuno smo se onako razišli sa prirodnim ritmovima i našim sopstvenim bioritmom. Tako da se savjetuje mlađim muškarcima kod erektilne disfunkcije. Ali je damjena fantastična i za andropauzu, znači, fantastična je i za prostatu. Znači, zaista pokriva, da kažem, kompletan reproduktivni sistem kod muškaraca. A ovi dodatci i sam L-karnitin, acetil-L-karnitin, znači su supstance koje koriste sportisti, koji doprinose isto tako i formiranju mišićne mase. Povećanju energiji, verovatno. Povećanju energiji, povećanju testosterona. Sam acetil-L-karnitin, kad su u pitanju sportisti, smanjuje trošenje tog slobodnog testosterona nakon treninga. Znači, jednostavno, da kažem, utiče na viši nivo testosterona, povećava, ako mogu tako da kažem, muškost, kad su u pitanju muškarci, znači od mlađih pa do, da kažem, do kraja života se može koristiti. Za menopauzu, pošto ste pomenili andropauzu, za menopauzu to i Femisan B, nismo danas pričali o njemu, ali to je opet nešto što je nastalo prosto kao potreba vaših potrošača postojećih da nastave da do nekog zrelog doba koriste vaše proizvode. Jeste, Femisana se nadovezuje onako prirodno Femisan B. On opet čini podnošljivije, još kao što nam je PMS, jedan kritičan period koji se dešava svakog meseca uglavnom. Tako menopauza zna da traje godinama i to je iscrpljujuće i za ženu koja to nekako pokušava da zauzda kod sebe i da porodica ne oseti, ali je zaista jako teško kad hormoni upravljaju sa nama. I opet, mnogi muškarci, interesantno je kad kažemo da kad su u pitanju muškarci, kad su u pitanju problemi sa muškim sterilitetom, sa potencijom, da je to nekako potisnuto, da nisu toliko otvoreni. Međutim, znate koliko muškaraca i očeva i muževa zovu i za svoje devojčice i za svoje supruge i pitaju i za Femisan A, za Femisan B. Jer Femisan B zaista opet olakšava taj prelazni period kod žena, čini podnošljivijim opet i za sebe i za okolje. Sve da se izbjegne hemija i to moramo da budemo. Smanjuje tu razdražljivost. A kažem, svaka ta biljka, ono što smo rekli na početku, seme pečuna koje sadrži tu jednu supstancu, a sadrži ne samo tu jednu, nego sam preko 20 supstanci, konkretno kad je u pitanju alfa aktiv, je registrovano u damjeni. Ono što je uspjelo da se izoluje, da se dokaže. A svaka ta supstanca ima svoj domen del kad se udruže, onda se dobija to sinergističko udruženo dejstvo koje ne može nikad dati rezultate kao kad imate izolovano nešto, makar iz bilja, ali ako izolujete jednu komponentu i očekujete da imate možda u većoj koncentraciji, da imate veći efekt, ne, uvek je ta kombinacija i onoga što se nalazi u jednoj biljci i onoga što se nalazi u različitim biljkama u stvari najpotpunije i daje to najefektnije, da kažem, dejstvo. Spektar vaših proizvoda, vi ste na početku pomenuli, je zaista neverovatan i ja sam ušla i na vašu Facebook stranicu i na sajt i to je sjajno. Dakle, sve možete i na Facebook stranici, čak i nekakve iznenađenje u vidu promocije. Evo, mi danas ćemo podeliti Alfa Aktiv i Hipo Prostat. Vi pozovite 011-285-2528 i ostavite svoje podatke. Evo da kažemo, za četvoro će biti obezbeđena i Alfa Aktiv i Hipo Prostat. Prostata je takođe nešto što muči muškarci i do skoro se to isto tako šuškalo malo o tome. Pa znate kako, opet prostata nekako se vezuje za starije muškarce i kad dolazi do tog fiziološkog uvećanja prostate, kao što se kod nas manje u menopauzi hormoni, pa imamo niz nekih tegoba, tako prosto se ne može izbeći godina da se ona blago uveća. Međutim, i naravno onda stvara probleme sa zastojem mokrenja, sa bolovima, dodatno se komplikuje u vidu infekcija. Međutim, nažalost, sve više mladih muškaraca ima isto tako probleme sa prostatom, jer znate kako, neka urinarna infekcija koja nije lečena ostavi neki svoj trag na prostati, a dešava se, nažalost, u toku života više takvih problema. Kad se to opet objedini, nastane problem sa hroničnom upalom prostate, dešava se i kod mlađih muškaraca da je
prostata uvećena, tako da hipoprostat je namenjen opet muškoj populaciji, znači ne samo starijoj, kad se to očekuje, već i mlađoj. I on je opet... A delo preventivno? Naravno, kad je u pitanju prevencija, to je fantastično. Jednom dnevno 30 kapi od 40. godine do dva puta dnevno. I mirni ste. Jeste, upravo da bi se ublažilo i da bi se preveniralo i to fiziološko uvećanje koliko je moguće. I kad se krene na vreme, lekovito bilje je tu zaista u prevenciji. Da, hajde da mislimo malo o prevenciji. Jeste. To je ono što nas možda i košta nekih kasnijih velikih komplikacija i ozbiljnijih bolesti, zato što nismo generalno nacija koja je naučena da prevenira. Na prevenciju, na redovne preglede. Da. Opet kad je u pitanju prostata, muškarci opet zaziru od pregleda, zaziru da odu kod lekara i onda godinama, mislim, vi samo vidite starije muškarce koji izbjegavaju putovanje upravo zbog tog problema. Jer vi ako morate na pola sata da mokrite, to onda stvara, prosto vas onemogućava da normalno funkcionišete, da normalno spavate. To više nije. Apsolutno. A hipoprostat opet sadrži biljke, to ono što kažemo, nikad jedna biljka ne deluje samo na jedan organ. Znači, epilobium ili pogrešno nazvana opet sitnocveta mlečika koja se nalazi u hipoprostatu, znači ona ne deluje samo na tu benignu hiperplaziju, na benigno uvećanje prostate, ona deluje isto tako povoljno na bubrege, na urinarne infekcije, koren maslačka, koren koprive, koji isto su fantastični za prostatu, a recimo koren maslačka ne može se njegovo dejstvo izolovati da deluje samo na prostatu, on deluje na čišćenje jetre, deluje povoljno na diurezu kod bubrega. Ali organizam je jedna povezana celina. Apsolutno, kad toga postanemo svesni, onda... Jeste. I naravno, u svakom ovom proizvodu je istaknuta pre svega ona indikacija, onaj domen delovanja biljke koji je bitan za taj proizvod, ali ja uvek volim napomenuti kako svaka ta biljka, vi ga pijete, recimo hipoprostat, pijete za prostatu, ali će i vaši bubrezi i vaša jetra osetiti blagotvorno dejstvo. Ako bude neka tu prisutna eventualno urinarna infekcija, uvek se može sa našim nefrovitom. Da, htela sam da pomenem nefrovit sad u ovom periodu, jeste, tu su bazeni, tu je malo mokar kupać, malo neka neprijatnost koja se javi. Do kog trenutka možemo da se oslonimo na biljne kapi? Kad su u pitanju akutne infekcije, te bolne, znači tu uvek savjetujemo da se kombinuju ovakvi proizvodi sa antibioticima. Znači, jako je bitno da se brzo odreaguje, sam nefrovit će smanjiti mogućnost recidiva i olakšat će da što pre dođe do, da kažem, eliminacije. Uvek napominjem nekako ešerihiju kao najuporniju, najdosadniju, možda malo češće kod muškaraca, kod žena, zbog same naše anatomije, ali isto tako prisutna i kod muškaraca, isto kad je u pitanju streptokokne, stafilokokne, proteus infekcije. Znači, kod širokog spektra nefrovit deluje, brezara, stavić, zlatnica, isto koren maslačka je prisutan i u nefrovitu. Jedna je fantastična formula koja deluje pre svega povoljno na funkcije bubrega. Znači, hronični bolesnici gde postoji visok kreatinin, gde je visoka urea, isto tako ga mogu koristiti da bi se zaustavio dalji rast, ako je moguće da se utiče na smanjenje. Ono što je jako često prisutno, to je sitnije kalkuloze, pesak, to se isto može regulisati sa nefrovitom. On sadrži i veroniku, biljku koja sanira ona sitna krvarenja u urinarnom traktu. I to je jako bitno kad se pokrene taj pesak, da se ta oštećenja saniraju, jer to je otvoren put za bakterije. Tako je, upravo to i taj pesak može da napravi upravo te sitne mikropovrede koje vas mogu mučiti, a da nemate infekciju, ali da i dalje osjećate probleme. Jeste, da osjećate tegobe. I onda da se vrlo često, čim vam se pokrene pesak ili kamen, na to se nadoveže urinarna infekcija i je sve to jako onda i bolno i dosadno. I kažem, fantastična je ta kombinacija kod muškaraca hipoprostata, nefrovita, alfa aktiva i hipoprostata, isto tako. Znači, trudili smo se, naravno, da bismo izvukli maksimum iz lekovitog bilja. Vi ne možete u jedan proizvod da stavite 10-15 vrsta biljaka svakako, ma koliko god mi misli da treba ili želeli, ali zato kombinacija, recimo, da se vratimo na žene u perimenopauze femisana A i B. Kad je u pitanju andropauza, alfa aktiva hipoprostata ili ako postoji urinarna infekcija, ta urinarna infekcija isto dovodi do problema i sa potencijom. Tako da ta tri proizvoda kad su u pitanju muškarci, alfa aktiv, hipoprostat, nefrovica, apsolutno mogu kombinovati. Mi smo uvek tu, znači putem naše Facebook stranice direktno na mailove odgovaramo, naravno, i ono što uvek najviše volimo jeste putem telefona, jer nekako taj direktan razgovor uvek dobijete u stvari podatke, dodatne koje vas zanimaju. Ono što me zanima još je Kvigal, to je nešto što se meni dopada, jer znam da smo malo u ovom savremenom dobu opsednuti čišćenjem organizma.
Iako jetra sama po sebi to sve radi, ne može, moramo je malo pomoći. Jeste, i s obzirom na način života, na način ishrane, konzumiranje i alkohola i cigareta i svega, uvijek je potrebno, znači, bar onako da odredimo kada mi je organizam najopterećeniji, kada su te promene vremena, znači da li su to prolećni ili jesenji tretmani čišćenja organizma. Ekviga listo sadrži biljnu formulu koja pre svega deluje povoljno na probavu. Znači, počeši od želuca, deluje stimulativno na funkcije jetre, žuči, pokrete creva. Znači, kad je u pitanju zatvor, obstipacija, tu je fantastičan, jer sastoji se samo, recimo, kad je u pitanju od sene, pa da imate kolike, da imate te neke probleme, ali postepeno dovodi u ravnotežu, znači, probavni sistem, eliminiše gasove, nadimanja, tegobe vezano za varenje, reguliše, znači, potpunosti probavu, a opet deluje na detoksikaciju jetre, bubrega, znači, naš organizam se pre svega čisti preko bubrega i preko jetre. Znači, ekvigal je jako dobar, naravno, i za muškarce i za žene. I može se koristiti terapijski i može se koristiti kad je u pitanju zatvor, onako privremeno nedelju dana dok se, recimo, ako smo na moru, fantastičan je da ga imamo u putnoj tegobi. Da, mnogi imaju one putne tegobe, zatvor od nekoliko dana. Znate, kad neko dođe pa 10 dana na moru da uopšte... Da, to su oni stresne situacije ili već šta god da se desi, promene ishrane. Da, mi uvek savjetujemo ovako sad u ovom letnjom periodu, znači femisana, nefrovit, kad su u pitanju žene, da se ima, da se prevenira kad su u pitanju infekcije. Naš devim elem za regeneraciju, za opekotine, alergije. To, da se od sunca sve to sanira, ali disanje isto nešto što je jako važno. I deca, da kažemo, u savremenom ovom svetu, kažu to bolest gradske dece, sve problemi sa disanjem putevima. Međutim, stariji počinju da pate, iako nikad nisu. Disanje je nastao pre više godina, pa smo imali sad opet neku preregistraciju, pa privremeno nije bio na tržištu, ali zaista svi koji su ga probali, znate, kad smo molili, kad smo rekli, evo sad treba da se preregistruje, ako imate, šaljite nam u flašama vode, onim od vode, od bilo čega, jer zaista kod hroničnih problema sa disanjim putevima, znači kod asme, kod bronhitisa, kod pušača, jer je on pre svega namenjen za onu populaciju pušača koja ne planira da ostavi cigarete, da se smanji to štetno dejstvo pušenja na čitav organizam, odnosno na sve one kritične tačke, znači disajne puteve, kardiovaskularni sistem i opet smo išli na detoksikaciju. Dodali smo i biljke koje umirujuće deluju na nervni sistem upravo za one pušače koji su u tranziciji, koji planiraju da prestanu da puše. Znači, pored toga što deluje blagotvorno, znači deluje antibakterijski, deluje na jačanje imuniteta, sprečava taj grč disajnog stabla kad su u pitanju astma i bronhitis. Kod hroničnih bolesnika deluje antialergijski. On stimuliše tu perifernu cirkulaciju i ovu cirkulaciju, tu mikrocirkulaciju unutrašnjim organima. Znamo kod pušača da je to upravo ugroženo. I deluje opet na čišćenje jetre. Znači, disan, mi smo ga zvali ranije bio eliksir za pušače, je zaista jedan eliksir koji mogu koristiti deca već od 14. 15. godine s obzirom da je alkoholni. Znači, ne bismo savjetovali mlađoj populaciji. Jeste. I zaista olakšava sve te hronične tegobe, a oni koji planiraju da ostave pušenje zaista je nezamenjiv. Sad i naši novi proizvodi kao što je Disan, još uvek se ne mogu naći u svim apotekama, ali uvek smo tu raspoloženi da pošaljemo direktno na adresu, da uputimo na apoteke za koje već znamo da su nabavili, da kažem, i naše nove proizvode. Tako da doći ćete do informacije sigurno. Tako je, broj telefona imali ste prilike sve vreme da vidite na ekranu. Ja sam sigurna, Snežana, da smo mi nekako započela ovu priču, a do toga ima još mnogo i da je, pretpostavljam, već onako u ideji nov proizvod i imam utisak da uopšte ne mirujete i da je to onako već nešto što bi trebalo da se možda pojavi u narednom periodu. Koja oblast je u pitanju? Pa u pitanju je sad između ostalog štitna žleza, jer su to isto jako učestali problemi, hipohipertireoza i to je nešto za čim opet postoji potreba, ali je zaista onako specifično i kompleksan problem i jako pažljivo radimo naš stručni tim na recepturi, tako da eto, nadamo se će to neko skorijem periodu da se pojavi. Hvala mnogo na gostovanju i na tome što ste podelili, da kažemo, ovu vašu biljnu baštu sa našim gledalcima. Ja se nadam uskoro nove priče o tome šta se sve može naći iz prirode na dohvat je ruke. Samo treba da čujemo nekoga ko zna kako da nam to plasira i ponudi. Hvala još jednom. Ostanite uz naš program. Prijatno.
Ne dozvoli iznenađenja. Alfa Aktiv podiže energiju, jača potenciju, libido i plodnost. Sadrži moćan afrodizijak koji će i od tebe napraviti alfa muškarca. Alfa Aktiv može biti ključ uspeha svakog muškarca. Alfa Aktiv.